Боже, распяти и свети, Српска земля кроз облаке лети, лети преко небеских висина, крила су јој Морава и Дрина. Ко први нерођени сине, Збогом ружо, збогом розмарине, Збогом лјето, јесени и зимо, одлазимо да се не вратимо. I na Trica stalno odlazimo na Kosovo ravno, odlazimo na suđeno mjesto, zbogo majko, sestro i nevjesto, zbogo prvi nerođeni sine, zbogo ružo, zbogo ruzmarine, zbogo ljeto, jeseni i zimo, odlazimo da se ne vratimo.